pčeloj sine. Striko! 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 O, vamos! Strikini rođeni! Izvežani, a? Pa ne! O, vamos, Strikini! Znao je Striko, bre, da ste živi, znao je. Pa zbrisali na vreme. Na selo. Tako, pametna deca. Kako koja bomba zazviždi, a ovaj počne da cviri i da drhti. Što lažeš? Pa predosjetilo dete. Pa lažem, Striko, nisam. Deca su ko kučići, predosjećaju. Što ti lažeš da sam ja cvili? Što lažeš? Ajde, rekao na selo dok i nas nešto nije tresnulo. Tresnulo vas je, sinko, gadno vas je tresnulo. Direktan pogodak. Kopao sam ja po toj ruševini 3 dana. Evo što sam iskopao. To je sve što vam je ostalo. Hvala ti, Striko, i na tome. Još samo da se tata vrati. Ma vratit će se, javit će se. Striko, a dok se tata ne vrati iz zarobljeništva. Vratit će se, a dok se ne vrati, ja ću biti i otac, i majka, i stric, i strin. Striko, šta ti misliš, kad će da... Čekaj. Oni tvoji kulovi. Kad te prenađeš. Neću dugo, Striko. Sedi ti tu, jedi, pusti ti njih.
Evo ga lepi tihog. Dobro nam došao. Za malo da proslavimo bez tebe. Šta da proslavite? Zar nisi čuo? Nisu. Nije. Šta? Stvarno nisi? Pa nisu. Prve kažem. Ona vucibatina. Kako se ona zvaš? Adolf Hitler. Taj. Odap. Kad? Jutro su 3 sata. Šta, ubili ga? Pa nisu još, ali uskoro. Ma šta priča ovaj? Je li mrtav ili nije? Za sad samo šenu. Jutro su 3 sata. Jutro su 3 sata, Adolf Hitler je napao na Sovjetski savez. Stvarno? Sad su gotovi. Pa ovo bi trebalo zaliti. A čime sada da zalijemo? Kako čim? Pa Za pokoj duše Adolfa Hitlera. Ili da se čuvamo za 40 dana. A prpa. Opa. Što mi se puši, majko? Jel ima neko na cigaretu? Gde sad da nađeš cigaretu? Ajde, grebite se. Mamuti, švajcarsku. Slušaj, toga više neće biti, to znaš? Znam. Jao, ljudi. Osjećam se kao da je rat završen. Sad mi se vraća volja za životom. Ti bi tamo. Tam. Luce, imam nešto da te pripitam. Wie? Was unterstehen Sie sich? Wollen Sie, dass ich die Polizei rufe? Mamica je švapsko. Volksdeutscher. Došlo vreme da ne znaš na koga da trgneš. Schwaler Mile! Komm her! Komm her! Šta će buzulja? Kreteni, šta se zezete? Ko, ja? Ne. Ja. Weg hier! Los! Haut ab! Dass ich euch hier nicht wieder sehe, unschuldige Passanten zu verpflaumen! Mamicu mu hitlerovsku. Dobro sam je zapamtio. Platit će mi on to. Dobro, pusti ga. A vidjet ćeš. Si vidio? Tiho, drugovi. Što bi rekao tihi. Još samo malo tiho. Skale, Šta ti kažeš na sve ovo? počelo je i dobro i loše, a tek je počelo. Najteže nas pogađa neopreznost. Mnogi se još nisu navikli da je rat, okupacija, da je neprijatelj nemilosrdan. Nešto se dogodilo kad ti tako govoriš. Skale me zaobilazi, govori. Pao im je u ruke jedan član štaba. Kome? Gestapo. A taman smo ih bili dobro ošamutili akcijama po gradu. To je tačno. Milane, kako se tvoji drže? Plašili se, a? Pa, tek smo počeli, ali dobri su momci. Ti ćeš sa tvojima, kako se ono zvahu? Zriki? Znam njega, nego onaj mirni. Tihi. On. Sa šlepa. Da. On, Zriki i ostali treba će nam za specijalne zadatke. Bićeš sa mnom na vezi. I ništa bez direktive komiteta. Jasno? Javit će se sutra doktoru Boriću. Dobar dan, doktore Boriću. Dobar dan. Ako pitaju ko sam, kolega iz Niša. Je li uvek ovako? Samo jedan stražar? Da. Agenata nema? Da, vrate. Kako je podnela porođaj? Dobro. Može li da se kreće? Da hoda? Pa morat će. 1 sat ranije da ćeš joj morfijum, da se umiri. Da. Izvoli. Je li Gestapo opet zvao? Zovu svaki dan, žurim se.
Znači slute koga imaju u rukama. Verovatno. Odlažem koliko mogu zbog opasnosti od sepse. Treba da požurite, brate. Požurit ćemo. Jer ako ona progovori... Evo, izvinite, molim vas. Jel tu Nina? Opet onaj tvoj. Teo da idemo u bioskop. Mogu li? Ajde što brže, dok nam nije razbio prozor. Pazi, hoću sigurno gledat s prozora. Jedva me pustio. Da me pomalo nervira. Zašto? Pa da i rođenjatac ne je bio toliko strog. Plaši se za mene. Radi. Šta ti? Si video? Treba da se navikneš na to. Ne mogu da se naviknem. I nikad se neću navići. Tihi, bojim se. Zašto da više sam tebi uklonio? Jeste, ali on ne zna. I ti ne znaš, a treba da znaš. Šta to? Ja sam Jevrejka. Nina. Nina moja. Tihi, Nina. bojim se. Kako su momci primili vest o Rusiji? Raduju se. Da. Pa to je dobra veza, ne? Dobra je, ali ima i loših. Loše je počelo ako ne lažu. Počelo je grozno. Jučer su uhapsili 200 komunista. Jednog člana štaba. Majku sa detetom. Kako? U porodilištu. Nju moramo da oslobodimo. Ne brini, Milane. Ti to samo tako misliš. Koga ima tamo kod tebe? Pa ti? Malo spor. Spor, ali siguran. Pa Prl. Prl je neozbiljan, a? Neozbiljan jeste, ali je spretan ko svaki švercer. Pa Mile. Mile je bistar. Malo mekan, ali je bistar. I pa je Bakšiš, naš Paju hladan ko stena. Aha. Da, sve je to lepo. Ali imamo samo jedan revolver. Nabavit ću ovi oružje za ostale. A gdje to misliš? Kako gde? Tamo gdje ga ima, kod Nemaca. Čuvajte se. Budite oprezni. Vidi što se dešava i sa iskusnijima. Kako vam se dopada moj novi kačket? Šta je, bre? A? Šta voliš u njih? Zamislio sam se nešto. Šta? Ne mogu da verujem da će noćas ubiti. I to možda baš dok tu što sedi i pije. Tebe to ne plaši? Plaši me jedino da ne ubije on mene, a za njega me baš nešto zabole. Also, Prost. Prost auf Moskau. Razmišljam kakva je to vojska. Idu kroz Rusiju kao da putuju vozom. Putuju u Burazeru, a s povratnom kartom. Ma što se cerite, kreteni, ako vas dohvate ovi ovdje? Ma ne brini, pa njemu su već odvalili šljagu. Boga mi jeste. Tabanje je počelo. Sad će i seče. Kakva seča?
Večeras počinjemo. Ovuda prolazi svake noći u isto vreme. Otkud znaš? Provjerio sam. Perle, pazi da opet ne pljusne šljaga. Ti znaš kako bi u Švabe. Samo ja da se dočepam njegove puce. Je li Srki na mestu? Eno ga ukapi preko puta. A Mile? Čeka na početku ulice. Pacijent zna kad naiđu. Uprdne mu na zadatak. Čuti. Evo ih, dolaze. Halt! Halt! Los, kommt! Du da runter! Du da! Si vidio barabu? Za malo da mi izrešeta najbolji kačket. Šta da radimo? Zaboku se u ruševinu, ne da mu priđemo. Bolje da odam kidamo, pre nego što mu stigne pojačanje. Ne dolazi u obzir. On je jedini svedok. Osim toga treba nam njegova puca. Tako da uzimo. Ti ćeš da pokrivaš mene i Paju dok se ne podvučemo. Jel u redu? Zriki, daj Paj pucu. Dobro bre, Prle, ali ja u životu nisam iz ovog pukno. E, sad ćeš da pukneš. Čim ja istrčim, ti se podvuci tamo i samo ih plaši, kapiraš? Ma kapiram, ali... Bulazaru, šta je? Pokočica. Gde? Jel u grudi? Ne! U bulju. A što ti presjeća? Ajde brže. Ti beži kući, blizu si. A mi ćemo Paju odvesti kod Tihog. Pa idem ja sa vama. Beži kući kad ti govorim. Ajde brže. Šta je? Moramo da sačekamo dok se stražar udalji.
tražimo strike za ovoga. Tuče u kafani. A oružje? Pa ne znam, smislit ćemo nešto. Jao. Šta je bre ti tramoserac? Pa boli me, šta? Malo te koknuli i već kukaš. Sad mogu da te zovu mjesto Paje Bakšiš, Paja Bulja. Tiše. Prle, a otkud ti i Tihi znate da pucate? Pa maturanti su to učili uči rata. Krećimo. Joj. Dobro je. Prošli smo bez guža. Gužva će biti kod strike na šlepu. Ma ništa ne brini, ja kad zacvilim sve će da budu u redu. Ajde, silazi. Jao. Jo, pazi bre, trepavku jedan. Otkinut ćeš mi nos. Jeli bre, šta je to? Ha? To im je za šamar. On je meni šamar, ja njima šmajser. Napali smo nemačku patrolu. Morali smo striku zadatak. Joj. A njemu šta je? Ma nije strašno, malo ga okrznulo po bulji. Pa šta ste se onda ukipili? Ajde, skidajmo gaće. Ajde pa. Ajde, brže, lesi. Tihi, na stražu. I kolika ti je kanta, nije ni čudo što su te pogodili. Dobra stvašica, a? Samo da ne zarađa, bilo bi šteta. Pa neće, valjda. Kuda ćemo sad s tim? U bolnicu. Neću u bolnicu. Ma ne govorim tebi, bre, pa šta se dere, bre, šta ti je? Pusti ga tramoserac. Idemo u posjetu. A koga imamo tamo? Jednu bolesnicu. Vrlo značajno. Ajde, čuti to, malo to greblo, a ti kukaš. Gospodo, pukovnik Miller vas očekuje. Da, pazite, nije baš najbolje raspoložen. Nehmen Sie Platz, meine Herren. Und wo ist die Verhaftete? Gde je uhapšenica? Još je u bolnici. Sie ist noch im Spital. Wie lange wird sie im Krankenhaus noch herumlungen? Koliko će još da se izležava u bolnici? Ali doktor je... Der Doktor ist ein verdächtiger Mann, ist Ihnen das klar? Lekar je sumnjiv čovek, je li vam to jasno? Da, upravo ste. Upravo smo to htjeli da vam kažemo. Ja das stimmt, das wollten wir Ihnen gerade sagen. Sie sagen mir nur, was ich schon weiß. Vi mi uvijek kažete ono što ja već znam. Der Arzt will Sie also nicht entlassen, eine typische medizinische Verschleierung. Lekar dakle neće da je otpusti, tipična profesionalna deformacija. Tačno. Elsa, meine Frage. Ja, bitte. Wenn Sie eine Wöchnerin wären, würden Sie aus dem Krankenhaus flüchten und Ihr erstgeborenes Kind zurücklassen, nur um Ihr eigenes Leben zu retten? Standartenführer, diese Frage kann ich nicht beantworten. Wieso? Ich habe leider noch kein Kind bekommen. Mhm. Was haben Sie sich eigentlich gedacht, meine Herren? Šta ste zapravo mislili, moje gospodo? Sie haben der Mutter das Kind gegeben, anstatt das Kind von der Mutter zu trennen. Jetzt fehlt nur noch, dass sie abhaut und mit ihr der Arzt. Vi ste majci ostavili dete umjesto da joj ga oduzmete. Sad samo još ostaje da ona pobegne, a sa njom i lekar. Pa doktora ćemo odmah uhapsiti. Den Arzt werden wir gleich verhaften. I pojačat ćemo straže, gospodine pukovniče. Und die Wache verstärken. Der Arzt. Und das Kind interessiert mich nicht. Lekar i dete me ne interesuju. Mich interessiert nur Sie. Interesuje me samo ona. Übermorgen werden wir sie übernehmen ab. Preko sutra ćemo je mi preuzeti. To je sve. Pomislila sam da se nešto strašno desilo. Zašto? Pa 2 dana te nisam videla. Imali smo da važan posao, pričat ćemo. Pa šta je sad? Tihi, počinjem da se plašim. Opet ti po starom, pa čega ima da se plašiš? Bojim se da me ne otkriju. A ko može da te otkrije? Ko zna da si ti moja mala jevrejčica?
Pa on uvek po nečemu nanjuša, odvratni su. Pre svega, ti uopšte ne ličiš na Jevrejku. Stvarno? A boga mi, čovjek bi rekao da si francuskinja ili bar šveđanka. Ne, ipak si ti moja mala francuska podlica. Ko može da te otkri, a? Šinter. Evo ga. A otkud ti? S vratima. Ako Soko zagrebe u nedelju ko što ne ume, bit će love. A ako zariba ko što ume? Neće. Treba nam lova, jeli Sokole, a? Ima da prođemo prvi ili ja na njemu ili ona meni. Možeš slobodno se kladiš na nas. Pa ja sam se već kladio na tebu. Za nedelju, a? Za subotu. Za subotu? Pa u subotu nema trka. Ima. Opasna jedna trka s pucanjem. Pogrešno si se kladio. Nemoj bre, Simke, obećao sam Milanu. Treba prvo mene da pitaš. Važno je. Verujem. Napad na bolnicu. Kažu neki važan bolesnik. Za mene je najvažniji bolesnik moja majka. Otac mi je u lageru, ona sama na selu. Umreće, a neću je vidjeti. Mislio sam ako Soko zagrebe. Bez njega ja nisam za trke, ja sam brz samo na konju. A na pištolju? I na pištolju si brz. Pita me Milan, ko je najbrži na pištolju? Ja kažem, Simke. Ja i Simke. Važi? Pa, važi. Znao sam ja na koga da se kladim. Izvolite, doktore. Možete ući. Niste nas očekivali. Ne razumem zašto bi. Sedite. Razumjet ćete. Ne, hvala. Sačekat ću objašnjenje. Nas interesuje jedna sitnica, doktore. Da čujem. Kako je drugarica mama? Ovdje su sve mame. Vi ste dobar čovjek, doktore. Zašto nas ljužite? Zar nije humano što se brinemo za nju? Ako se već brinete, mogu vam reći da je loše. Krvari. Ma nemojte. Onda je vi loše lečite. Teško je lečiti od batina. Batina? Kakvih batina, minuti, majte? Pokazat ću ti ja što su to batine, polazi! Dobar dan. Dobar dan. Da li možete da mi ukoričite GTA? Žao mi je, gospođo. Mašina je u kvaru. Odmah javite Milanu da je doktor ubijen. Bolesnica je tamo još samo sutra. Jesam li dobro razumeo još samo sutra? Da. Primljeno. Brže, Bog vas molimo, zakasnit ćemo. Čuj, Brazil, ništa se ne boj. Samo mirno prođe pored Švabe. Mrtav vlada, razumeš? Mrtav vlada. Kome pričaš? Ajde.
Komm her. Was ist das? Was ist denn das? Ugalj. Ah, schwer. Schwer. Gut, gut. Du bist guter Junge. Auf Wiedersehen. Bravo, Burazero, odličan si, mrtav ladan. Za malo pa mrtav. A sad na šlepu. A? Ajde, što čekaš? Čekaj me do večer. Sad, upadajte, ajde, brzo. To je Cane Kurbla, moj burazer od tetke. Kreći, Cane. Naređenje je da nikog ne puštaš unutra. Ni lekara. Nikog osim iz specijalne policije. Otkud sad to? Valjda zbog onog doktora. Nešto sumnjaju. Aj zdravo. Šta je ovo sad? Samo mirno. Da nije neka racija zbog nas. Čuti. Vidjet ćemo odmah šta hoće. Ako nešto primete, vi produžite do bolnice. Ja ću se objašnjavati. Otkrili su vas. Da se vratim. Posto. Ma ljudi, da kidamo. Cane, nemojte me prokaži. Weiter, los! Los! Warum fahrt ihr denn nicht? Was habt ihr denn? Kontakt. Kaputt. Strom. Ein Strom? Ja, ja. Dankeschön, bitteschön. Dobar dan. Dozvolite. Ne može unutra. Zašto? Niko ne može unutra. Naređenje. Ali bolesnica mora da primi injekciju. Niko ne može unutra. To je nemoguće. To je surovo. Ajde, odbi. Odbi! A ti? Sve je u redu. Šta ono bi malo pre? Mala nervna kriza, ali sada je sve u redu. Iziđi napolje i pravi se da nešto popravljaš motor. Vidite onu dvojicu? To je grupa sa Banova ubrda. Onaj u Vindjerci što šeta, to je Boban. Jel to nešto ukokao vođu nemačke patrole? Taj. Pa ono
Moj sinke je džokej i bog te molim. On kao prodaje voće pred bolnicom. U slučaju potrebe zadatak im je da štite prilaz. Obojica imaju revolvere. Sa njima će biti perle. A Mile? Mile te rasporedi na donji ulaz, kao izvidnicu. A ti stavi ovo na glavu. Da izgledaš kao agent. Kuda, šef? U bolnicu. Jel kod one ženske? Da, vodimo je. Zgodna je. Onako, moj broj. Poklonit ćemo ti je, samo da nam nešto ispriča. Iz policije. Iz specijalne. Svejedno. Naređenje je da i vas moram da legitimišem. Naravno. Služba je služba. Milane, stigli ste. Obuci se. Brže. Molim te, požuri. Si sad našao da purnjaš. Šta je, prpa, a? Ulazim u bolnicu. Ti pazi na portira. Ajde, vozi brzo. Šta je? Policija. Na svoje mjesto. Ne možete ovamo. Kako ne može? Bolnica je blokirana. Kako blokirana? Tako lepo, blokirana. Mora uhapsiti tog mangupa s mesta. Brzo. Obiće vas. Čuti, matori, i ne mešaj se u politiku. O, ljudi.
malo me okrznio. Stisni zube, poneću. Ma ne, pusti me. Ja ću vam čuvati odstupnicu. Bobane, ako se ne izvučem, čuvaj mi Sokola. Momci, uskazite! Matori, da nisi mrdno! Gledaj sad prema ubu. Okolo pa prema ubu. Upadaj! Beži sad i čekaj me na ubu. Kad mi prozviš da... Zriki, ti skoči na čukarici. Javi komitetu, sve je u redu. I? Boban i Milan čuče pored jedne klupe, ja odo zgore. Jedan se tamo pojavio, a pade ko vrabac. Ma nema prilike. Šta je bilo? Ono je spašeno, ali Simke je pao. Kako? Ranili su ga, izdržat će. Mučit će ga. Izdržat će Simke. Čekaj, pa i ti si ranjen. Nije ništa, malo me okrznulo. Idemo kod mene kući. Rezultati vašeg rada, gospodine, poražavajući su. Vi prosto niste ispunili obećanja. Pet, 6 balavaca, bandita, ubija nemačke vojnike. Upada u bolnice, a vi niste u stanju da raščistite s njima. Gospodine Krieger, ja već imam nešto. Im treba samo malo više vremena, malo strpljenja. Da. Evo, ovdje je sve zapisano. Da. Oni su svi zapisani. Slušajte vi, ne interesuje mene da li su oni zapisani. Ja želim da oni budu otpisani, razumete li? Otpisani.